Poštovani gledalci, evo nas ponovo u programu, novi gosti. Vreme je rezervisano za Aranđelovac Calling broj 3, a šta je to, objasnit će Zlatko Kolić i Toze Rabasa. Dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan, bolje te naš. Inače, njih dvojica su iz udruženja Aranđelovac Calling, pa ili ti Aranđelovac zove ako više volite, mada rockeri i više vole ovu englesku varijantu. Tako, Zlatko? Pa i nije bar. A, nije, a? Rockeri vole, ali mi smo još uvijek tu u Šumadji, neka nas da zovemo. Dobro, ajde ja u stvari da uznam vama reč, da kažem da su prošle godine, da vidite da sam se spremio za ovo vaše gostovanje, na festivalu dvodnevnom, koji i ove godine će biti također dva dana, Aranđelovac Calling, nastupili su Kaba Bunga, Loli Radio Blues Band, Zvodice koja je bilježnica, tako, i ČBS, a onda održan javni čas gitare sa profesorom muzičke škole, promocije knjige Rock and Roll u kanđama interneta, gost bio Branimir Lochner, pa onda nastupali Oslobodioci, Play Down Hawk, Kund i ja taj step. Ja sam nešto izostavio, nisam? Ništa, ništa nije izostavljeno. Boga mi ste sebi zadali, ovako, digli ste dosta visoko lestvicu da ove godine bude, ako ne na tom nivou, onda i bolje. Pa ove godine smo obratili pažnju više na mlađe bendove nego na. Jer je situacija takva i da nismo mogli sve da ispratimo i da, kao prošle godine. Ali bit će tu i bendova koji su trenutno jedni od popularnijih bendova, kao što je ČBS, na primjer, oni su popularniji. Bend, oni sviraju svuda, traženi su na mnogim mestima. Onda bend koji se zove Ubuntu, oni reggae sviraju, to je isto, jedan mlađi bend, oni sviraju. Da. To su momci stvarno koja... A i čuće svi. I tu ostale su gradski bendovi. Ima jedan bend, to su muzičari Lakih nota. Oni će da otvore festival, oni sviraju muziku 80. godina. To je isto beogradski jedan bend koji će malo zove starije da ih malo pripremi, a i mlađi da se pripreme malo za dalje. Evo da uključim Tozu Rabasu. Tozo, jesi promenio od onog vremena kada si vodio Buka u modi ovaj imidž? Ne. Da samo fali jedna flaša pića, ovo obično sam praktikovao da bude jedna flaša pića, vino, i onda gosti koji dođu, pošto smo pričali ovako, emisija je počinjala uveče. Kultna emisija na televiziji Sunce, to moram da pomenem, dragi gledalci. Oni koji su zaboravili, da. Da, ili oni koji su se umeđu vremenu rodili, a ovo je dovoljno porasli da mogu da počnu da prate rock'n'roll dešavanje. Pa jeste, pazi, da se podsjetimo ljude na to vreme, ovo je bilo jedno od prvih privatnih televizija u Srbiji i neverovatno je koliko se to gledalo i to je bila jedna od retkih emisija koje je tretirala rock and roll, posebno u novu srpsku scenu tih 90-ih. Tako da, pa evo, kod mene je to bilo, znalo se sredom, išla emisija, kod mene je bio kamp čitav, kompletna srpska nova scena je bila, noćila kod mene, spremala se za gostovanje i tako da, eto, to je bilo to vreme tako. Mogu ja da napravim jednu malu digresiju? Kada ste ulazili kod nas u studio, videli ste da Novak Đoković i Roger Federer igraju finale Wimbledona. Đoković je dobio prvi set, ali u drugom nije baš nešto povoljan rezultat za njega. I ti se baš čudio kako Federer ovako dobro igra u 38. godini. Pa ja bih mogao da kažem za tebe da ti u tvojim nekim godinama, neću da kažem kojim, jako dobro, ne samo što izgledaš, nego dobro i pevaš i još uvijek si aktivan. Pa znaš kako, jednom kad ispadneš iz te cijele priče, to Federer odlično zna i zna njegova ekipa, znaš, kad ispadneš iz te priče, tu više povratka nema. Jer ovde je konkurencija stvarno velika. Ja se ne sećam da je, čak i tamo od 90-ih, da je bilo više bendova. Sad ima strahovito puno bendova i to dobrih bendova i konkurencija je, kažem, jako, jako velika. Međutim, veliki je problem u tome što bendovi nema gde da sviraju. I ja bih se nadovezao na ovu zlajnu priču. Dakle, smisa, odnosno uopšte zadatak prvi ovog festivala je bio i udruženja samog da pozove bendove iz Aranđelovca, da se postakne taj autorski rad kod bendova. Sećaš se tamo negde 90-ih, to vreme je Zlaja držao taj klub, ti Neša, Kočevar ste držali klub u Domu omladine i kroz taj klub je, veruj mi, prošlo sve najbolje ono što je tada bilo u Srbiji. Počeo od Kelta, Iceburna, Blokauta, Goblina, da samo podsjetim ljude to priču da su Goblini jedan od prvih svojih koncerta koji su imali, imali su upravo ovde u Aranđelovcu i čak se sećam jedne nove godine
koju je Zlaj organizovao, gde je priča bila da sviraju Goblini, a kompletno njihovo društvo imaju besplatno piće i hranu celu noć za Novu godinu. I onda su došli Ništali, Logopedi, Kiza Batman sa TV Politike i bila je ona sjajna ekipa. I bilo je zaista fenomenalno. Tako da, kažem, Aranđelovac je u to vreme imao puno autorskih bendova. I smisao uopšte ove manifestacije da se da prilika tim nekim novim bendovima, nekim novim snagama, da se postaknu na neki autorski rad. I ja se nadam da će to tako i biti i u buduće. Meni je samo žao to, što se Zlaja nešto malo više reći o tome, meni je žao što, kažem, uopšte u Srbiji, pošto imam kontakt sa celom Srbijom, što mnogo manje mesta, da kažem sela, imaju mnogo veće manifestacije, festivale, nego što ima Aranđelovac. Aranđelovac ima jedan od najboljih prostora, među pet sigurno najboljih prostora, možda među tri. Mislim da je samo Niška tvrđava i Exit, da je bolje, možda je ID Arsenal. Neka bude, znači, među četiri ta grada u Srbiji, Aranđelovac, sa najboljim prostorom za svir. Ima Vrnjačka banja isto jako dobro. Ali kažem, samo tu, sam taj prostor za svirku, park, to je, ovo je po meni jedinstveno u ovom smislu. I meni je žao što tamo od 95. kada smo krenuli, uopšte bili sa nekom svirkom tu u parku, što nije imalo, da kažem, nekog odziva ovde u samom gradu. Međutim, sad se malo nekako priča. Znaš kako, to moram da te podsjetim da su te svirke u parku na talase. Pošto su se ti hvali u prvom delu ovog gostovanja, malo ja da se pohvalim. Svojevremeno je grupa Eho, u kojoj sam ja svirao bas gitaru, svirala na gitarijadama, koje sam ja također organizovao u parku. Već ti kažem, 76. 7. i 8. godine, tri uzastopne gitarijade, gde su nastupali i tada neki zvučni bendovi iz Srbije, i do duboko u noć smo ostajali na tom prostoru, iako nije bio sređen taj prostor kao što je sada. Ali i tih 70-ih, eto, to je nekako zlatno doba za Bukovičku banju i za Aranđelovac bilo. Pazi, ja bih te podsjetio na drugu stvar, da je 95. kada je prvi put rađen FAR, Festival alternativne muzike u parku, da je tada došla ponuda, jednostavno od Pence Popovića čak, i planu je bilo da se Zaječar, to ljudi malo znaju, da se Zaječar ugasi. I tražili su grad u Srbiji blizu Beograda gde bi se premestio Zaječar i mi smo dobili na ta ponudu. Međutim, kažem, nije bilo tad, da kažem, sluha za tako nešto i meni je žao zbog toga. Inače, evo sad vidi šta Vrnjačka banja ima, šta Kragujevac ima, oni nisu znali. A i taj Zaječar se vratio nekako? Pa vratio se uz pomoć, da kažem, uz pomoć države, mora se reći, zato što oni to zaista, zaista guraju svim silama da to opstane. Ali, kažem, Vrnjačka banja nije znala šta je festival. Hoćemo malo Zlaju da vratimo. Evo sad, ja upravo hoću ovu celu priču sad krećem da bi napravio šlagvort za Zlaju. Dakle, Vrnjačka banja nije znala šta je festival. U to vreme kada smo mi ovde nešto radili. E sad, zašto je to tako? Možda neka malo Zlaja o tome nešto kaže više. Zlajo, rekao smo, osnovno zamisao ovog udruženja Aranđelovac Calling je u stvari da da prosto šansu mladim ljudima da sviraju. Na koji način u stvari taj prostor, u stvari to prostor u parku ili imate posebno neki prostor? Pa sad trenutno je to prostor u parku. Ima u gradu par mjesta gde momci sviraju preko zime po klubovima i to još uvek. Ima par dobrih klubova gde dosta bendova dolazi i ovih neamfirmisanih i ovih jačih i tako to, mada ja mislim da je to još uvek malo. Nama je ostala ta otvorena scena, pokušavamo nešto da uradimo, šta budemo. Ja mislim da ćemo raditi dosta, jer sad imamo u planu da svim bendovima gradskim, koji tek počinju i tako to, pošto imamo, dostupan nam je studio jedan gde možemo da snimamo sa popustom, gde bendovi mogu da urade sa popustom. Ti bendovi će sutra nama svirati tu u gradu, gde treba ih malo pogurati. Ovaj festival inače nema takmičarski karakter da bi oni imali neki motiv da eventualno pobede na festivalu pa da dobiju neku nagradu u smislu snimanja u studiju. Nema, za sad nema još ništa od toga. Nadam se da će to biti kad budemo sastavili sve to. Da, ja moram se nadovezati na Zlajinu priču, još jednu da kažem ljudima, pošto je prošle godine bilo pitanje,
neki su bendovi postavljali pitanje u vezi toga zašto nisu pozvani. Udruženje i uopšte cela priča oko ovog festivala je takva da svako ko se javio da hoće da svira, on će svirati. Dakle, tu je akcenat. Dakle, ono ko hoće, evo ljudi su ovih dana javljali i sve ovo vreme javljali su se kod Zlaje i prijavljivali se jednostavno. Nažalost, nema za sad takmičarski karakter i nema uslova da se tom nekom najboljem bendu obezbedi neki studio, ali ide se ka tome. Ali opet, kažem, imalo je sluha kod nekih ljudi, to Zlaja više bolje zna i ja bih se zahvalio ovom prilikom. Zlaja, možeš ti to o tome nešto? Da, zahvalili bi se sponzorima koji su nam pomogli, koji nam izlaze u susret. To je... Naprimjer, ima ih iz Beograda isto. To je Apollo Electronics. To je firma koja radi popravku kompleta zvučenja i muzičke opreme. Oni isto nam izlaze u susret, svim ovim muzičarima, oni daju popust isto ako im treba bilo kakva popravka i tako to. Hoće li biti izazov za mlade muzičare da se pojave na tako jednoj divnoj sceni, na odličnom ozvučenju? Će biti dobro ozvučenje? Dobro ozvučenje, pa kao i prošle godine. To je ozvučenje 20 kW, to je jače nego prošle godine što je bilo, nije se pojavilo Aranđelo. To je teško zvučiti otvoren prostor, ja znam da jeste, ali objasniti meni. Pa jeste teško, znaš kako, razliva se na sve strane. Znaš, ono, naravno, u zatvornom prostoru sve je to lakše, ali scena je jako problematična. Posebno, mi smo, mislim, prve godine stavili bili ozvučenje razlaz dole na, da kažem, ispod bine, u nivou sedišta. I tu je bio problem. E sad, kada se podigne gore na binu, onda se razliva i ide nekako ovako pravolinijski. I onda ovi dole koji su u publici uopšte nemaju utisak, znaš ono, kad se pojaviš na koncertu, da te razbije nešto. Znaš ono, nemaš, kako je Lemi uvek govorio, dok te bas ne satere jednu pola metra pod zemlju, ništa nismo uradili. Brege i džigerice. Da, ovo što je Zlaja rekao, da, puno je ljudi uključeno u celu priču i ovom prilikom bi se čak... To si možda zaboravio da kažeš, da, zahvalio se i knjazu koji je... Da, knjaz Miloš, oni su nam izašli isto u susret, oni su jedni od sponzora. Ima tu privatnik u gradu koji su nam isto izašli u susret. Firma Pernades, to su isto rockeri koji... Vanilica, da. Vanilica i oni isto. Onda... Kancelarija za mlade. Kancelarija za mlade, opština nam izašla u susret jednim delom. Da, što kaže, to za Kancelarije za mlade. Izašli su nam u susret... Dnevni boravak za punoletne osobe, Dalče, u zgradi železničke stanice, to retko ko zna ovde u gradu. To su isto rokeri koji su nama susreti, zašto? Datum je 19. jul, bio i prošle godine, da ste pomerili zbog lošeg vremena jedan dan kasnije. Zbog čega baš 19. jul? To ima neke veze sa datumom ili jednostavno slučajno? Pa to je, to izlazimo i oni nama i mi njima, i opština nama izlazi u susret i mi njima. To smo sklopili da bude kroz proslavu Dana grada. 26. je proslava Dana grada i onda krećemo sa manifestacijama sad i bit će i dalje opština organizuje ostale manifestacije. Jeste pratili vremensku prognozu za ovo? Da, da. Pratili smo, promenljivo će da bude do petka, od petka otopljenje i nadamo se da nećemo imati... I taj drugi dan je rezervisan za? Drugi dan je rezervisan za promociju dve knjige koje će se održati u maloj galeriji i bit će propraćena, muzički će bude propraćena, tu će momci isto da sviraju malo. Akustika normalno će da bude, jer ne možemo da postavimo sve u maloj galeriji. Jedna knjiga je Život sa idiotima, a druga knjiga je Izgužvane misli. To je od Goluba izgubljena knjiga. Tu će Petar Janjatović da bude s nama, on je izdavač, koji će sve to da nam ispriča malo i tako da. Dobro, imam još jedno, Koliću, pitanje za tebe. Zašto Zvonci kao obiljenica ove godine ne nastupa? Pa ja mislim da njima i dosta bilo. Ali sledeće godine, napravit ćemo pauzu, pošto to za to neće da priča, ja ću da kažem nešto njega. Da, to sam tebi pitao. Oni pripremaju sad nešto novo. I nadam se za narednu godinu da će oni to da... Pa nema ni Hunda, to nisi primetio. I Hund isto, da. Pa dobro, ali nije sad niko iz Hunda... Ali Hund ima novi album. Pošto Hunda
viđam čak i komšijem, viđam ga često, pa je informacija s prve ruke, ali ovo je ipak informacija za naše gledalce, yes. Obzirom si ti tu. Pa da, nema ni Hunda, ovaj, oni imaju inače novi album i mi smo očekivali da će biti ta promocija novog albuma biti ovde, međutim, sa datuma se baš nismo uskladili, dobro, u svakom slučaju sve će to biti ok, nadam se već sledeće godine, a ovaj, ja samo ne znam kako se ti zamislio ovaj razlog, da li će ići u dva segmenta ili u jednom segmentu da bi... Ne, završamo sad, evo... Završamo sad, da, e onda ok, da kažemo, da kažemo par reči u vezi ove knjige, dakle ovaj drugi dan, mm-hmm. Petar Janjatović je naš najpoznatiji, da kažemo, oni Bane Lokter su sigurno naši najpoznatiji rok novinari i rok kritičari. Dallas Records, on inače predstav radi u Dallasu, Dallas Recordsu, Dallas Records firma iz Ljubljane gde je osnivač Goran Licica Fox čuveni i ovaj njihov zastupnik je Petar u Beogradu i između ostalog oni su znači objavili ovaj ovu knjigu, dakle Živo sa idiotima, Nenada Marjanovića Frica basiste grupe Kud idioti. E sad, Kud idioti imaju zaista, ja ne mogu da kažem status, kult status, jer mislim malo to reći, treba da kažemo da su oni imaju status u Srbiji heroja. Definitivno, od kada je umro Branko Črnec Tusta, pevač ovog benda, bend naravno više ne radi i ovo je postava Kud idiota, dakle Nenad Marjanović Fric, Dario Počuško, ptica, bubnjevi i Sale Veruda, diktator, gitara i ovaj, autor svih pesama. To je postava u kojoj Kud idioti su imali najbolje albume. E sad, ovaj, Nenad Marjanović izašao iz tog benda iz razloga što je u svađi naravno sa Salom Verudom. Ovaj, a što je, to je jedna zanimljivost, to moram da ti kažem, ovaj, oni su inače iz Pule obojica i ovaj čovjek sad radi te promocije po Srbiji i dolazi iz Pule na tu promociju. Mi smo planirali bili da on dođe, međutim nismo mogli da se uklopimo sa tim datumima jer, kažem, morao bi dođe samo za ovu priliku za tu jednu promociju, a gleda se da se poveže makar nekih 5-6 u nizu. I zanimljivo ovaj, da ovaj, oni Sale Veruda, kao šoj benda, ovaj, Sale Veruda je poznati kao diktatori, kao imaju nečuvanu njihovu pesmu, još one ditatore, ovaj, jer on kaže vežba se dok ja ne kažem kraj. To je ta priča. I on je izašao iz tog benda. Sale Veruda je jedan vrlo zanimljiv lik, ćale mu, otac mu je inače tu iz Desimirovca, iz jednog mešovitog braka i kaže da je došlo do sukoba na toj nekoj nacionalnoj, da kažem, liniji. Ovaj, i ovaj, žive u istoj zgradi. I on i Nenad Marjanović i sad, znaš, ono, sretnu se u liftu i sa klincima. I klinci razgovaraju u liftu, ja, znaš, a njih dvojica okrenu glave, ne pričaju. Ali, a druga stvar, ovaj, i ono što je neverovatno, to je da koliko je uopšte, koliko su ove dve knjige naišle na strahovit odziv kod publike. I on, mislim, ima zakazan negde 50 promocija po Srbiji, jedva smo stvarno došli do Petra i ona mi je, dakle, sigurno potvrdio taj datum da će on doći. E sad, ova druga knjiga je Pevača iz Goblina, dakle, Izgužene misli Branka Golubovića Goluba. O njima sve ljudi sve znaju i bend koji se voli, koji jednostavno ne može da se ne voli, definitivno. Zašto? Skoro sam pričao o tome zašto se taj bend toliko voli i zašto se Kud idioti toliko vole. Kada ima boljih bendova, mislim, svirački boljih bendova, ali ovo su jednostavno bendovi koje jednostavno ne možete da ne volite, jer su to, jer to je takva energija, takvi ljudi i takva priča sa tim ljudima, da jednostavno i publika obožava. Tako da u poslednje vreme, ovaj, kažem, te promocije su uzele zaista maha i ta, evo, već obe knjige doživljavaju već i nova izdanja. Tako da, ovaj... Tako da ćete prekinuti sada. Ovaj, nećemo govoriti o značaju Kud idiota, već o značaju festivala. Zlaja ima ideju da ovaj festival prevaziđe ove lokalne okvire. On je to u stvari i učinio na neki način, ali možda i zvanično stekne malo drugačiji status na višem nivou. Pa mi radimo na tome i nadamo se da ćemo imati sluha kod ostalih. Jer problem je u rock'n'rollu. Nema sluha kod mnogih, nemamo podlogu novčanu. Mi izlaze nam prijatelji u susret, izlaze sve i mi ćemo to da izguramo, nadam se, preko udruženja, jer tu su mnogi ljudi koji nam pomažu, koji su tu s nama, koji donose s nama odluke šta ćemo, kako ćemo raditi.
Napravili smo isto dogovor sa nekim festivalima da odavde možemo da šaljemo bendove kod njih da sviraju tamo i tako to. I nadam se da će biti sve više gradskih bendova koje ćemo mi slati i na Arsenal Fest i u Nišvili. Jer mi smo obilazili njih, bili smo kod njih i gostovali kod njih i sve to. Ljudi su nas prihvatili, svidela im se ideja sva ta koja šta i kako i nadamo se da ćemo u buduće imati saradnju uspešno s njima. I na kraju ovog vašeg današnjeg gostovanja, još jedan puta samo osnovne informacije o festivalu. Znači, datum je 19. drugi dan 20. jul. 20. I sviraju kao da je bilo sada. To je, što ja kažem, muzičar lakih nota, to je muzika 80. godina. Sviraju iz Aranđelovca bend Kakav Blam. Sviraju iz Aranđelovca Šufle. Sviraju iz Beograda Ubuntu. Iz Aranđelovca svira Play Down. I kao Zvezde večeri će kao Zvezde večeri će ČBS, koji će promovisati svoj aktuelni album Stanimo u gard, album koji je naišao na odličnu kritiku i bend koji trenutno u ovom momentu najviše svira u Srbiji i najviše koncerte, ne samo u Srbiji, nego u regionu. Vidim, imaju promocije sad i u Hrvatskoj i u Republici Srpskoj. Tako da, evo, u nizu, koliko vidim na njihovom sajtu, da već imaju nekih 30 gradova. Dakle, još jednom da kažemo, znači, trenutno najaktuelniji bend u Srbiji. Dragi prijatelji, hvala vam na vremenu koje ste izdvojili da gostujete u mojoj emisiji. Hvala i vama.